Danas je na Alfa BK Univerzitetu u Beogradu počela kulturna manifestacija pod nazivom Nedelja kulture Venecuele, koja će trajati do 17. decembra. Svečana ceremonija otvaranja ove kulturne manifestacije počela je intoniranjem himni dve republike, Srbije i Venecuele, nakon čega je uvodnu reč imala rektorka Alfa BK Univerziteta Mila Popović-Živančević, koja je izjavila da je ovo divna prilika za uspostavljanje kulturne, ekonomske i političke saradnje između ove dve države, izrazivši nadu da će ovaj događaj odjeknuti u celoj Srbiji, a i šire. To je sada jedan novi sadržaj razvoja Alfa BK Univerziteta, gde unosimo neke nove profile onoga kako će se Alfa BK Univerzitet razvijati. To znači donosimo nove kulture, različite iskustva, nove delove sveta, kako bih ja to rekla, gde pokušavamo da uspostavimo tu kulturološku i društvenu vezu između Alfa BK Univerziteta i drugih kultura. Predstavnicima ambasade u Srbiji, profesorima i studentima obratila se i otpravnik poslova ambasade Bolivarske republike Venecuele, dr. Dia Nader de El Andari. Ona je rekla da joj je velika čast da prisustvuje ovom putovanju koje će dotaći mnoge društvene sfere, kulturnu, političku i turističku, dodavši da su je mnogi kazali kada je rekla da dolazi u Srbiju, da Srbi vole ugača veza, ali da je našim građanima jedna od asocijacija kada se spomene Venecuela Miss Univerzuma. Veoma mi je drago što se nalazim u ovoj instituciji. Ja sam akademski profesor u penziji. Jako mi je stalo do kulturne saradnje među akademskim institucijama i ova nedelja kulture je samo prvi korak ka tome. Međutim, da se ceo događaj nije odvio suvoparno, govori i činjenica da su posetioci mogli da uživaju u tradicionalnom nacionalnom folkloru Venecuele, prema kome niko nije ostao ravnodušan. S obzirom na to da ovaj događaj predstavlja afirmisanje kulture, pitali smo Diju Nader de El Andari u čemu su srpska i venecuelanska kultura slične. Mislim da su i naš i vaš narod veseli, spontani i da umemo da cenimo život, iako nam neki, nažalost, ne daju da živimo na miru. Vaša tradicionalna muzika i način na koji se peva je sličan onoj muzici koja se peva u Ljanosima. A kad smo već kod pevanja, celokupnu manifestaciju je svojim prisustvom, glasom i instrumentalnim sposobnostima uveličio venecuelanski muzičar José Félix Ceballos. Cuando la tarde languide se renace en las sombras y en la quietud de los cafetales vuelven a sentir. Za kraj današnjeg predstavljanja kulture ove južnoameričke države i početka jednog divnog druženja, svi prisutni su mogli da uživaju u gastronomskom nasleđu Venecuele, čiji ukus je pikantan, ali neodoljiv.